Mališani od 2. do 5. razreda su oduševljeni što su dobili priliku da se uprobaju u radu na kompjuteru. Pojedini sebe već vide kao ozbiljne IT stručnjake. Volao bih da postanem programer kad porastem. Znači maštaš o tome, da? Da. I koliko ti je teško? Pa meni je zapravo vrlo lagano. Šta najviše voliš da radiš na kompjuteru? Igram igrice. Igraš igrice, a još nešto možda? Sad znaš sam da ih praviš, jel? To nekle da. To je komplikovano? Ne. Naučila sam o koordinatima matka ili zavisi kog lika stavimo u igricu i mnogo mi se dopada ovde. Kroz kreiranje igrica koje obožavaju, najlakše im je da nauče osnove programiranja. Školarci nižih razreda vežbaju uz pomoć Scratch programskog jezika. Nije ovo samo učenje programiranja, nego učenje programerske logike. I što ranije to krene, znači od malih nogu, onda deca već ulaze u taj svet programiranja, odnosno IT logike i naravno posle napreduju lakše nego kada se kasnije počne. Tinejdžeri od 5. do 8. razreda uče kreiranje web prezentacija i složenije programske jezike. Šta te najviše zanima? Pa kako da napravim sajt, da, kao što rekao, da dam informacije drugima. Interesantno i sviđa mi se, mogla bih da kažem da imam stila za da sklapam, uklapam boje i možda da napišem neki tekst. Ja sam sad prvi put susrela sa programiranjem, bilo malo teško, ali ja to naučila sam. U budućnosti će 30% zanimanja uključivati rad na kompjuteru. Kurs IKT klastera u Kragujevcu deci pomaže da steknu osnove, ali i da prate stalne inovacije informacionih tehnologija. Da približimo deci, da ih informišemo, da postoje neki drugi programi, da ih to zaintrigira i da oni posle možda odaberu, možda baš među ovom decom nađemo neke koji će da sutra da se bave ovim pozivom i možda će za 10-15 godina već se naći u nekoj kompaniji našeg klastera. Projekat Kragujevačkog IKT klastera finansiralo je Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija. Ministarstvo prosvete biće upoznato s rezultatima projekta. Tako postoji mogućnost da se predlozi ovog projekta primene u školama i poboljša standard časova informatike.